postoji ta želja za slobodama i potreba da se svakome da sloboda. Sad u tu priču ulaze ugroženi. Znači, prvo su bili razni obojeni, ne samo crnci. Sad su odostali, sad su postali i rodno osetljive teme, su došli na... I sad to, naravno, sve će otići u jednu svoju krajnost, ali kažem ti, u jednom trenutku će se sudariti sa istinom i vratit će se na svoju normalu. Kad se to, taj... Jer, pazi, ti si morao do vrlo skoro i sad još uvek, jer imaš ljude koji hoće da biju pedere po ulicama, da objašnjavaš, pa imaš, zašto, kako, nemaš, kako zar nemaš? Ja se nećem kad sam čuo ikad, mislim, ja sam... Kako? Pa evo ti svaki dan u Beogradu, brate, neko uvati nekog i prebije. Ekipa njih 5-6, ti hrabri heteroseksualni momci su obično se kreću grupama od 5-6, uvate jednog i od... Ja to ne znam, nisam... Non stop. Jel tako? Non stop. To baš i nije u medijima. U kojim medijima? Ovakvim medijima? Šta? Čemu pričam? Da. U kojim medijima? Da. Nepostojećim mainstream medijima. Dakle, i sad je bila isto frka, isto se skupili Leviatani i ovi, svi ovi kerovi službe. I ljudi, šta ti smeti, će te kara u bolju? Neće. A mislim, u strahu svaku od njih, mislim da u suštini svake homofobije leži latentna homoseksualnost. Mislim da ti što se više, znaš, oni se brane. Od sebe se brane. Postoji, da. Meni je rekao jedan homoseksualnost, kaže, znaš, ko najviše diže noge? Ovaj kaže, najviše se kaže jebao ovih crnogoraca, 2 metra, 2 pištolja, zlatni lanac. E ti najbrže diš u noge. Jebi ga. Where's the truth? Istina. Možda ti kažem, strah od tih momaka je samo strah od sobstvene homoseksualnosti. Ima to. Jebam toliko prijatelja. I pedar i lezbi, mislim, nemam nikakav, ono, šta, nikom se nije. Mi znamo i stvarno nikad nismo, ono... Da. Možda ti kažem, ne, to je samo to i ništa drugo, verujte mi. Ja samo kontam da to možda nije neka agenda koja igra na tu kartu, što si ti rekao, buđenja mržnje kod ovih drugih, da bi ovi drugi onda ovima zagorčili. Nemam pojma, razumeš, ne. Ne mogu drugačije da objasnim zašto se to toliko gleda. Sad ću, odnosno na pre 20 godina mi smo napredovali mnogo, ceo svet kao društvo. A čoveče, napredovali smo zato što se trubi o tome. Upravo tome ti priča, zato što se i daju neki ljudi, zato i postoji Pride. Nije Pride nikakvo kurčenje kao što svaki sivanje naivno misli, nego je Pride, bre, hoću da kažem glasno da sam homoseksualac i da mi niko zbog toga ne jebe mater. Jer jebao mi mater zbog toga. Mislim, to je realnost. Samo što mi to ne kapiramo svoj glavom. Vidi, jeste realnost, ali Pride. Mislim, Pride je reč koja jaka nisu morali da uzimaju baš. Ponos. Zašto? Ponos. Ponos. Ponos sam što sam peder. Neću da mi niko jebe što sam peder u glavu. Hoću da budem peder i da mi niko ne osuđuje što sam peder. I I'm pride for that. I ja sam potpuno okej s tim. Ne, sve je to okej. Sve je to okej. Ali sad kad si došao već... Čije je reč ponos? Šta kao pravite, čije je reč? Ali dobro, vidi, to je nešto univerzalna reč. Da svi želimo da budemo ponosni. Svi smo ponosni u nečemu. Ali svi smo ponosni zbog nečemu. Ali sad se to vezuje isključivo za njih. Sad ne možda... Svi smo ponosni na nešto. Da. Za, ne, uf, jebi ga sad, ako su pederi brandirali ponos, da ga jebem se stvarno. Ne, nego su, tu je jedna druga stvar. Nije tu sad pitanje, ja sam ponosan što sam peder. A jesi? To je okej. Ne. Možda bi mi život bio lakši da jesam. Bio bi ti sigurno. Bio bi mi možda lakši. Mislim, jevrejni peder. Ali s koji ćeš kurac odno ovde, bežiš napred. Da, možda bi mi bio lakši život, ali nisam čak ni to siguran, poznavajući neke od njih. Nego je to sad jedna druga stvar. To, biti ponosan na to što jesi, to je skroz okej. Ali... Nije okej da se to u toj meri forsira, da ti sada decu razumeš, ono, znaš, ne treba nametati. Ja vam kažem, ali pa ja uopšte ne pravdam, ja sam vam rekao da je politička korektnost kopila fašizma i da stojim iza toga. Ja vam samo pominjem odakle to ide. Od konstantne ugroženosti, pa ta ugroženost, naravno da to nije dobro, jer... Da su svi odmah prihvatili, svi ti koji su opozorili, sad ćemo da im jebamo mamu pederima, da su okej, peder si, mene jebati nećeš, ćao, u redu, tvoja posla, ne bi bilo potrebe za Pride-om. Od ova više ni nema potrebe. Ama, kako nema kad je opet Pride se održava, zapravo nije bilo Murija ove godine, izvukao Vulin, ali su opet je bilo frka. Da, pre koliko? 3-4 mjeseca. Pa frka zbog parade nije frka zbog njih. Ama, ne prave frku ovi što prave paradu, nego ovi što će da bio ovi što prave paradu.
Pa vidi, da su hteli da je bio tukljiv ih kod 2000-te, kad je bilo ono kad su izašli u ulici, a nisu tukli su ih sad, nemojte se znači. Ako ih nisu tukli, daj molim bio. Te jebote. Ja pa, bio gledao... Sad, ove godine si gledao. Ma ne, nisu, su hteli da ih bio. Pa je došla Murija razvojila. Vidi, veruj mi da... Ona ali veruj ti, jesi bio tamo? Nisam ja, bio, ali da su hteli da je bio tukli bi ih, brate. Pa ne bi bilo mnogo Murije. Usreli su se oni. I oni su pičke je bio, što znam kao. Nisu. I sećaš se prva pradika, onda je bilo kao proliče. Ja tebe da pitam, što ne idu, evo sad njima se obraćam, što ne idete da bijete kad izvršilac dođe da izbacuje babu i jedu na ulicu, pička li vam materina? Gde ste bili čuvari Kosova kad je Ivica Dačić potpisao Briselski sporazum 2012. i predao i sustav i tako dalje i tako dalje. Da vas pitam još 500 pitanja, neću se bavim vama. Dakle, to su gluposti. Izvini, molim te, to su... Ne, vidi, slušaj, ja poštujem svačije mišljenje, ja gledam, ima neki svoj stav za tom. Ja ne poštujem svačije mišljenje, apsolutno. Dobro, i to je okej. Svačije mišljenje nije za poštovanje. I to je okej. Naravno, slažem se. Kako, zašto mislim, poštuješ svačije mišljenje? Poštuješ Vulinovo mišljenje? Dobro. Ili mišljenje Ivice Dačića? Pa vidi, poštujem ako dižu sebi, ako mi ne namećiš, ako mi ga ne namećiš, ako mi ga ne namećiš. Nećemo da idemo u politiku, uopšte samo jednu stvar da kažem. Problem ovog pitanja o kome smo razgovarali je što se tom temom ne bave najpametniji ljudi u ovom svetu, ne bave se psiholozi, sociolozi, filozofi, nego se bave političari. To nije samo kod nas, tako to je tako u celom svetu. Nisu ljudi kvalifikovani za to. Dolazimo do jedne vrlo osetljive teme koje je zapravo, pardon, čisti dokaz da mi kao narod, nacija, država apsolutno ne postojimo. Jer svedoci smo, možemo da krenemo odavde iz Novog Sada, možemo od Šodrša da krenemo, možemo da krenemo dakle hoćete, ima toliko artefakata, možemo od parkinga, možemo dakle hoćete. I ja sad vas pitam, sad sve vas je dešao što se dešao, dešao se 10 godina i duže. Gde su članovi Akademije nauka? To su... Koji bi trebali da budu, što kaže moj prijatelj, članovi Akademije nauka u ovakvom društvu bi trebalo da budu zatvarani, prebijani, osuđivani, jer bi kako bi ti trebalo, razumiješ, trebalo bi da su na ulicama da se spaljuju benzinom. Perjanica, dakle, to što je Romčević juče pričao, dakle, nije isto, sad ovaj rekao, okupit će svoj intelektualac. Ne možeš ti da okupiš intelektualce. Intelektualac se ne kupuje. Pojente iz intelektualca ne možeš da kupiš. Taj koji može da se kupi za bilo šta, taj nije intelektualac. Intelektualac je cijela integritet je intelektualac. Cijel paket. Cela ličnost je intelektualac. A ličnost je ono što je svojim delima.